Dobar dan još jednom, dobrodošli u Solarni uređaj, kanal YouTube. Klip snimam pre i sad. Sad, hoću da vam kažem kako je živeti sa solarnim sistemom, a kako sa strujom, koja je potrošnja. Mnogi su mi govorili da je nemoguće živeti bez struje, da je nemoguće živeti bez 6000 evra da se uloži za solarni sistem. I ja sam bio stvarno i imao sam i znanje i upornost da sprovedem to u delo i da to što nema struje da nadoknadim s jednim solarnim panelom. Da je bilo para stavio bi još, i sa bojlerom na Smederevcu. Te dve stvari, kao i Smederevac naravno, su spasile kuću od propadanja i od rasturanja porodice. Sad, tamo je priključena struja, radi sve na struju, tako da prezadovoljan sam. Radi bojler na struju naravno. Sada se živi mnogo lakše, frižider funkcioniše i sve ostalo. Zašto sad snimam ovaj video? Za mnoge ljude, one koji ne veruju u to kad se kaže debljina kabla je važna da bi manje trošili struje u samom domaćinstvu. Naprimer, za normalne potrošače i za 16 ampera osigurač trebate staviti 3 puta 2,5 pun presek kabla. Za TA peć, koju ću ja da stavim od 3-4 kW, stavit ću 5 puta 3,5. Sad, to je važno. Zašto vam to pričam? Evo ovako, u ovom stanu gde sam sada, pokazat ću vam celokupan prostor. Znači, ovdje su osigurači, svi su od 16 ampera. Ovdje je mašina povezana, bojler, evo ga ovdje. Ima tu još neke stvari, tu je grelica koja se ne koristi. Ovdje je utičnica dupla. Bojler je 2 kW, mašina do 2 kW, 2200, sve zavisi kako koja, neka ima manje, neka više. Od potrošnje, šta još trošimo, i na kraju reći ću vam cenu struje koja je, znači, nevjerovatno. Imamo mikrotalasnu od skoro, mašinu za sudove, ogromnu 12-icu, mali bojler, protočni, koji uvek radi, rernu, šporet, kako se zove, aspirator, frižider. Ovde je TA peć koja je vukla 3-4 kW, 4 kW tačnije, i polako se topila viljuška, gde sam ja uzeo i jedan grejač sam otkačio. Tako da ona sad samo vuče 2000 W. Kako ja to sve znam? Pa imam univerzalne instrumente s kojim mogu da merim. Takođe, ovo je super stvar koja meri potrošnju struje, snagu struje. Ujedno to je energetski monitor gde možete pogledati sve šta i koliko troši. Naravno, tu je klima koja se koristi često, televizor se ne koristi, i ovde jedan norveški radijator. Ovaj norveški radijator je jako dobar, zove se Glamox Heating i samo 1000 W troši. Zagreje ovu sobu od nekih 10, možda i 15 kvadrata, 16. Znači, 15-16 kvadrata
zagreje za sat vremena. On se povremeno pali, gasi, odlična stvar, znači preporuka čista. Znači od 1000 vati, gledao sam neke ostale, svi su sa 2000 vati. Ovaj je perfektan. Klima 1500 vati. I to sve kad se sračuna, evo tu mi je sada struja koju treba platim, samo jedan sekund. Struje je 3172. E sad, to se postiže time što, naravno, mašina trenutno radi, ali uglavnom ima odgođen start i u 10 uveče se namisli da krene sama da radi od 6 ujutru. To je pod 1. Pod broj 2, nama je bojler uvek uključen i onda ne mora da se zagreva cela voda, više energije treba da se sve odjednom zagreje nego malo po malo. Protočni bojler radi skoro pola dana, jer pola dana radi mašina, svaki drugi, treći dan i ostatak radi bojler. Mikrotalasnu kuru se po potrebi skoro svaki dan, frižider i uspeo sam, znači, da pored godinu dana života bez struje, da vam uspijem da vam snimim jedan klip kako je sad u stanu, jer dugo nisam imao ni snage ni volje da vam snimam, niti da, kako se zove, niti se povezivao uopšte, prosto to je bio period kada trebalo mi je vremena da se oporavim od takvog stvari, jer ja sam dečko koji je iz centralnog grejanja došao, gde jednostavno uvek je bilo tople vode, uvek na grejanje, nikada nisam imao situacije, nisam nikada imao situacije da nemam struju, možda povremeno u godini 1 ili 2 dana, tako isto s toplom vodom, ali živeti u kući je bila moja želja i koja mi se ostvarila i bukvalno od nule krenuo. Znači, nju sam i renovirao. Prvo sam je renovirao i to bez struje sam je renovirao, snalazio sam se kako sam znao i umeo i tu mi je pomogla još porodica, naravno. Svima želim, znači, da sve najbolje, znači svaka je čast, znači kako su se trudili i dali sve od sebe. I eto, mogu da vam kažem da skoro je kraj ovog klipa, jer sam ispričao skoro sve. Iako ako vam budu trebali neka nova saznanja, pored solarnih sistema, tu su i, kako se zove, upsevi, koji su mi jako pomogli prilikom, kako se zove, to kad nisam imao struje, mali upsevi za kompjutere. I eto, znači, svi koji su bez struje, neka pogledaju ovaj klip i neka slobodno kažu šta imaju na sve ovo. Da li se isplati živeti neko vreme bez struje ili ne. I to je to. Želim vam prijetan dan, a do sljedećeg klipa pozdrav. Volim vas, vaš Nemanja.